E, a kako će žene morati da se oblaču u teokratiji, hoće li moći da se šminkaju? Moći će u spavaćoj sobi da se šminkaju kad ih niko ne vidi, ako ih muž pusti. Ali Znači, no. muž je odgovoran. Ako je žena našminkana, muž je odgovoran. Znači, u spavaćoj sobi nek radi šta hoće. Znači, ne.